Gospodine Božiću, najpre srećna slava. Hvala. Evo, danas je Sveti Sava, dan kada se svečano obeležava u svim i osnovnim i srednjim Hvala. Školama. Recite nam nešto najpre, vi kao prosvetni radnik pre svega, kako doživljavate ovaj dan, a onda i nešto o ovom programu koji će danas uslediti u vašoj školi. Pa, najpre, za mene kao za prosvetnog radnika, to je bio izuzetni dan i mnogo ranije. Meni je to, eto da kažem, i moja kućna slava davno, davno, pre 25 godina. Izuzetno nam je drago da i ime Svetog Save i dalje živi i delo njegovo. Dobro je uvek setiti se da nije naš narod tamo još daleke 1840. prvi put uveo kao dan, Svetosavski dan kao dan pravoslavlja, dan škola, učenika, zaposlenih, jer je jako važno to delo nastaviti u smislu i pismenosti i obrazovanja, ali i u smislu i komunikacija među nama i održivosti naravno naše države i razvoja. Kako ćete danas u školi obeležiti? Tu su i đaci, tu su i zaposleni, tu su i penzioneri, vaši bivši kolege. Recite nam nešto o programu. Tako je, osim učenika, tu su i roditelji. Naravno, nemamo mi toliko kapaciteta da budu svi. Gosti su nam i penzioneri, ali i predstavnici firmi sa kojima dobro sarađujemo. I tradicionalno sečenje slavskog kolača, zatim iza toga je školska priredba, opet podsećanje zašto je Sveti Sava toliko važan, i iza toga imamo podelu određenih nagrada. Naime, firma Dankom svake godine po nekoliko učenika i nastavnika daruje za ovaj dan, tako da imamo pet nagrada za tri učenika i dva nastavnika, i sa željom da se što lepše osjećaju, a koji su jako zaslužni za za naš taj svakodnevni život u školi. I jedna posebna nagrada, naša penzionerka sada, nekadašnja profesorka Miladinka Ivanov, je za Sveti Savu jednoj učenici koja nije imala dobre uslove kod kuće za rad, darovala jedan računar. Tako da iza toga je tu posluženje, naravno, kako već je domaćinski i razumno. Hvala lepo i neka je sa srećom. Hvala i vama.